Ovuka Bogićević. Isto ćemo tako jednu specijalnu emisiju posvetiti našem velikanu Mići Stojanoviću, ali će biti ovde sa mnom, za ovim istima stalom, pa će to biti jedno pravo veče gospodina Mića Stojanovića. Koliko čujemo od nas večeras, čak i gledaju. Koliko čuje? Rekao je da će da nas gleda, pa zato imam malo tremu, on je malo oštar kritičar. Mića Stojanović je dosta pesma napisao i pevali su razno razni pevači iz cele te stare Jugoslavije. Ali mnogi ljudi ne znaju da su to Mićine pesme. I Mića me ovako jedan put iznenadio kad kaže, on je bio u Jugotonu, dobrodošao uvek i od Nestora Gabrića pa redom razno razne pevače snimao i kaže, ulazim ja tamo i čujem Rada i Bosu pevaju na gramofonu tamo u Jugotonu. Ja ulazim pored direktora i kažem, ovo štampajte odmah 100.000. A on diže glavu, nešto radio, pa kaže sekretarici, dajde mi te dokumentacije za ovu pesmu. Pa onda gleda, pa kaže, ovo nije vaš. Pa nije moj, ali ja znam, kaže, da sad to može da vode brzo. Znam šta narod priča i šta prihvata. Tako da, mislim, pohvalio je to, iako je bio, da kažem, redak primer da autor hvali drugog autora. Da proverimo ko nas to čeka sa druge strane žice. Halo, dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Htio bih da pozdravim vas, Belja i Šabovca. Hvala. Hvala lepo, prijatelj. Htio bih, oni će da mi osviraju neku pesmu. Belja će to dobro da osvira, zato što je on uvek bio dobar prijatelj sa njim, a ovde Miško iz Čačka. Nekad smo zajedno bili u Stuttgartu, kod Boška Markovića u kafani. Lele. A ja bih voleo... Samo sekund, molim te. Ja bih voleo da mi isto osviraš jednu pesmu za našeg prijatelja zajedničkog, pokojnog Baja. A ti znaš onu, slomila se orlu krila. Sad ćeš možda bolje da se setiš. Pesma je toliko lepa. Tako ko je te javio. Ja se puno zahvalio. Pesma je toliko lepa da je teško odbiti. Ja ću sad da budem iskren. Hvala vama što ste se javili. Evo, ja ću biti vrlo iskren. Ta pesma je trenutno kod mene na radiju obeležila minulih nekoliko godina, zaista. To slobodno mogu da kažem da se ta pesma opet vraća. Pesme, nego mislim ovo što moj prijatelj želi i kome je posvećena, to je Baja, on je sestrić Rada Bogićevića. Koji mu je, koliko se sećam, svirao na pločama, tako beš. Svirao je neke ploče tu, kao mlade, on i njegova sestra Mila. Sviraju obadvoje harmoniku, obadvoje su muzički obrazovani, ali Bajo je, nažalost, umro i na njegovom spomeniku, po njegovoj želji, su napisali jednu strofu iz ove pesme, Kad umoram budem pao. Pa i mi ćemo jednu strofu, ja se slažem. A mislim da je poznato Velja radio u tom trenutku sa Bajom, kad je baš pevajući tu pesmu pao je za klavijaturama. I oni su mislili da on sabotira, mislim, Kad umoram budem pao. Tako je se dogodilo. Pesma je zaista toliko setna, toliko potresna. Ajde! Sa pesmom ću i umreti. Sa pesmom sam tugovao, sa pesmom sam drugovao, sa pesmom ću i umreti. Nakuco se čaša, a pevo pesama, i napio nektar vina sa rajskih usana.
sarajskih usana. Najlepše ruže sam bravo, lov lovio Čarnom gorom. Lepotice milovao, pesmom tugu razvijao, vraćao se kući zorom. Lepotice milovao, pesmom tugu razvijao, vraćao se kasno zorom. Jer gde sam našo strasti, tu joj nisam prašto. A sad kad me duša boli, ja se pitam zašto. Gde sam našo strasti, tu joj nisam prašto. Pa sad kad me duša boli, barem znadem zašto. Nagledo se sunca žarka i naljubio svih lepota. Naljubio devojaka kao vila iz oblaka, šta bih više od života. Naljubio devojaka kao vila iz oblaka, šta bih više od života. Vreme nosi dane, lomi groblju grane. Slomila se oru krila, jedna mladost bila. Vreme nosi dane, krši boru grane. Slomila se oru krila, jedna mladost bila. Malo je reći lepa pesma. Malo je reći lepa pesma. Poštovani Srbo, evo da ti kažem pošteno, i sam sam se iznenadio koliko je ta pesma tražena, barem u mojim emisijama, a toliko ima seta, hoćemo pošteno i tuge u sebi, jel da? Želim da pohvalim jednog briljantnog pesnika iz Bosne, Safeta Kafeđića, koji je napisao predivne stihove, Neđu Bilkića kao autora melodije i mislim da je to maestralno doneo i odsvirao i otpevao Novica Negovanović. Hajde da kažemo da je on tu pesmu ipak i uneo. To je 100%. On je uneo u ovaj narod, znam da nas sluša i da nas gleda. Pozdravljamo Novicu Negovanovića, ako nam je tu u komšiluku u Adranima. A vama želim dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Mira Stojanović iz Bogdanja. O, to mi nešto miriše sad na okruženje, gospodin Mićino. E, da, da, želimo da vas pozdravimo. Aha. I imam jednog dragog gosta koji želi da vas čuje. Ajte da čujemo tog dragog gosta. Bre, Gorane, bre, Mićo Stojanović ovde. Jao, Mićo, Mićo. Ti si čoveče blokirao Srbiju, Šumadiju i Pomoravlje. Pa ja danas nisam mogao da prođem kroz moj Trstenik od čestitanja. E, znaš ti ono gospodina što vodi onu emisiju, što dušu leči umjesto aspirinima pesmama? Rekao, to je moj dobar prijatelj. I evo, ajde da ne bude ono ni po babu, ni po stričevima. Neka mi neko kaže sad i neka mi kaže ime nekog u Srbiji voditelja ko toliko poznaje narodnu muziku i ko toliko ima prijatelja među sviračima i pevačima, evo, ja ću onda da ostavim, nikad više neću da sviram harmoniku. Čestitam. Čestitam, Gorane. Mićo, pa ja bi sad mogao da ustanem. A mi se pridružimo. Ovoga, hvala. Da, sad bi trebao da i da ne dar. Konstatacija stopa. Hvala od srca. Evo, Srba me tako prijatno uvek iznenadi njegovom interpretacijom, a Velja već da i ne pričam. Velja je čak ukomponovao na preko 20 mojih pesama, pisao je muziku. Ali ovo je veče Radeta i Bose. Ja bih hteo
Ja ne znam, Gorane, da li ova tvoja emisija ima neke veze sa satelitom i tako ti talasi? Da li idu gore negde preko Boga, preko neba ili gore? Pa ja se trudim, dragi moj druže, da uspostavim ne samo radijske i televizijske frekvencije, nego iznad svega božanske frekvencije. Tako da se nadam da ide negde gore i da ćemo večeras opravdati, poverenje i Bose i Radeta. Mogu li ja sad da kažem nešto dok je Mića, na vezi? Dok je Mića na... Imam ja jedan pozdrav ovde. Ja znam da je moj veliki prijatelj sada negde u raju, Rade Bogićević. Mnogo sam ga voleo. Voleo sam njegovu kulturu, njegove pesme. Pa evo, preko božanstvene emisije, neka ti je laka zemlja, dragi moj Rade, pozdravi tamo naše sve ove svirače, večera su pominjani mnogi pokojnici, i kaži sledeće. Mnogo vas pozdravio Mićo Stojanović i rekao, neće on skoro tamo. To je dobro. Evo, ako dozvoljavaš, Mićo, da povežem jednu Radetovu pesmu i jednu pesmu Miće Stojanovića. Da vidimo gdje su te dodirne tačke tih velikana. A ja samo da kažem, evo i naše Mići dok je na liniji, našim poštovanim slušalcima, poštovani moj druže, čekam te u muzičkoj apoteci. Ama ja sam obećao ovih dana samo da rasadim muškatle. Ja dolazim. Idemo prvo Rada Bogićevića pesmu, pa ćemo da se nadovežemo sa Mićom Stojanovićem. Izvolite. Se naratola, varta se namirisa, preko Grčke, Albanije, do Bizerte i Tunisa. I grobnice one plave, ošao je putem slave, moj deda Solunac, moj deda Solunac. S opancima i šajkačom, prepešači pola sveta, šutro močenice, prepečene šljivovice, sve dok švabe i bulgare ne otera sa granice, moj deda Solunac, moj deda Solunac. Kajmačan, Marko Kamen, jurišo je on žestoko, na ceru mu ostao oko, borio se hrabro dično, do visinu narednika, čimu dade Mišić lično, moj deda Solunac, moj deda Solunac. Prošao je sve strahote, preživeo sve golgote, hrabri čovjek, mudra glava, stara kuća, stara zla. Umro je baš nedavno, ostaće mu ime slavno, moj deda Solunac, moj deda Solunac. Moj deda Solunac je učestvovao u stvaranju one stare kraljevine Jugoslavije. Malo skratili. Misliš da moj nije? Ajmo sad neku Mića pičinu. Je napisao pesmu koja se zove Zavetina. I otprilike je oslikava neko sadašnje vreme. Sad će malo težak uzdah će sada mi se otme iz grudi. Nemojte zameriti, poštovani slušalci. Žiču i dolove, Lazaricu, srpsku slavu, i u Bostilju i sinove. Medira i mi,
starog grada, Kalemegdan, Duna, Savu, nebo iznad Beograda, nad Srbijom zoru plavu. Ne diraj mi Negotina, u Bukovo stare dvore, hajduk Veljka, srpskog sina, i ti moške Zele Gore. Ne diraj mi Frušku Goru i sve tamo manastire, Avno Polje, Škoda Oru, Salaš Sada i Fastire. Pastire. Ne diraj mi u Toplicu i u Bogdanu gdje se poje vinograde i pšenicu, ni u Vranje Borino je. Ne diraj mi Lepenice, tragu duši moje mati, ne kosi mi šumarice, Srbija to neće dati. Ne diraj mi grob što boli, njega mi je najžalije. Na oblezu u Topoli, Petra prvog od Srbije. Eto, dragi moji prijatelji iz srca Srbije, tako zvuči zavetina našeg Miće Stojanovića. I bit ću vrlo iskren i direktan. Da sam kojim slučajem glavni odgovorni urednik javnog servisa Srbije, ja bih 5 minuta pre dnevnika svako veče svome rodu emitovao zavetinu Miće Stojanovića. Samo toliko. Samo toliko imam da kažem, naročito umjesto predizbornih spotova. Ali da će Bog jednog dana, valjda će još neko imati sluha da malo progura i našu pravu srpsku stvar. Boli me duša kad vidim da se u našim medijima pišu feljtoni o tamo nekom kralju američkog soula, o nekoj Whitney Houston. A čime je ona to zadužila Srbiju i srpsku narodnu muziku? Da li time što je telo bilo najporočnije na svetu? Ova emisija se bavi ipak dušom. Eto, to je bio moj autorski komentar. A vama želim dobro večer. Alo? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Alo, Goranče. Kažete. Nešto vas malo lošije čujem. Opet koleginica pod tom iz Darka. Moguće da mi se malo mi se mikrofon sa proštenjem iskrivio u desnu stranu. Da pozdravim vaše divne goste, vas. Nisam znala kako možete tako fino da prenesete tu pozitivnu energiju i na slušalci, na gledalce. Hvala za ovo divno veče koje ste nam priuštili, tako da kažem. Nisam baš očekivala da će biti toliko radosti večeras, ali u svakom slučaju hvala vam. Nisam znala da možete tako da padnete u sevdah, u merak, u derč, ali čovjek se opusti. Eto, tako, Rade i Obuka Bogićević su obeležili deo mog detinjstva i mladosti u Ivanjici, bili su divni i zaista sa nostalgijom sećam se tih lepih starih vremena, kako kaže moj omiljeni pisac Ernest Hemingway, kada ode čovjek sa njim odlazi i deo mene, jer ja sam deo čovečanstva, i zato nikada ne pitaj za kim zvona zvone, bravo, zvone bravo. Za tobu. Bravo. Znači, to je kada
takvi umetnici odu, kakvi ljudi kada odu, onda odlazi i deo nas sa njima. Milena, lepo zborite preko radija i televizije i još samo da čujemo vašu željicu pa da pohitamo dalje. Želju, ja zaista ne znam, nešto od rada i... Svakako da će biti, a pre nego što čujemo pesmu, ja sad da se dogovorimo sa kolegama iz režije da li je spreman prilog. Ja sad imam jedno zaista veliko iznenađenje za moje drage prijatelje večera, za Velja Popovića i za Srbu Milutinovića Šamovca. Samo da čujemo da li su to moje kolege pripremile, pa na znak. Evo šta je jedan naš prijatelj, isto tako čovjek koji je ostavio mnogo traga u narodnoj muzici, rekao na sam pomen imena Velja Popović i Srba Milutinović Šamovac. Evo, ovo je i za vas jedno iznenađenje. Da čujemo i vidimo. Moje veliko poštovanje za Velja Popovića i moram sada da ustanem kad izgovaram to ime, jer je Velja Popović i Rade Bugićević stvarno bili doajeni naše srpske muzike. Sve ovo sada što se peva čvršća ona struja, to. To su oni pevali kada drugi nisu ni smeli, niti su znali. Imali smo od koga učiti. U ime mojih kolega svaka čast i velika hvala. Čak mi je Velja kasnije i Srba Šamova su mi svirali, pevali svadbu, što sam bio počastvovan. Jer kome oni sviraju svadbu u to vreme, to se računalo da je malo bolji domaćin. NS Seme u Novome Đaku. U Novome Đaku, novoj ambalaži. Osjeti se, čim uzmeš u šaku, prelivat će svima, to se sada traži. NS Seme, za sva vremena. Da, eto, malo smo se raspričali, dragi prijatelji. Moram da priznam da su moji dragi večerašnji gosti, a samim tim i vaši, bili više nego iznenađeni ovom konstatacijom Rade Teorovića, da? Prijetno nam je. To je čovjek rekao inače u mojoj emisiji radijskoj, Muzička apoteka, jeste? Super. Eto. Pa Rade je Dragačevac, inače vedrog duha, živ čovjek, živ u životu. Jeste. A jednostavan, nije od onih koji sad tu nešto... I kaže da još uvijek na čelu nosi čačanske tablice. I toga se ne stidi. Moguće. Ali je tradicionalista. Mislim, jednostavno prati ovo što je naše. Jeste. Ne zalazi u neke nedozvoljene. Neke druge arije, jel? Ne. Dobro. Ajmo mi sad ovako. Da mi čujemo jednu lepu pesmu. Jesu reklame ili što? Reklame su prošle, hvala Bogu. Koliko čujem, jel da prošle su reklame. Da mi sad čujemo nešto lepo opet iz pera i duše Bose i Radeta. A to bi, na primjer, poštovani Veljo, mogla da bude pesma Svištok u gradini. Čuo sam da je ta pesma, to si mi ti pričao, ovako u poverenju, zapravo nastavak, jel da, pesme, nastavak priče. Epilog. U stvari, da, poenta. Pesma po gradini mjesečina. Ko dan je, voleli se golubovi i to je prenosno značenje, to je voleli se i mladići i devojki. A posle 20 godina, kaže, dan se sećaš gradine kraj reke, i mog zvižduka. E sad, ja baš nisam neki, da kažem, majstor za zvižduk, jel ti to znaš da dočaraš taj zvižduk na harmonici? Ja sam... Nešto mi to zvižduka. Ta je pesma, nekoliko puta su oni presnimavali. Naprimjer, u prvoj varijanti sam ja i Cane Mušo iz Mrčajevaca svirali. Posle, u drugoj varijanti, nestalo je ploč. Onda su došle poručbine iz inostranstva, a traži čovjek u Beogradu da veliku količinu i plaća studio i onda dolaze na brzinu koga prikupe muzičare da snimaju ponovo. Pa tako nekoliko puta se to snimalo, jer nije se moglo manipulisati tako fabrikama. Bilo je puno pevača, posle su pristigli drugi i onda na brzinu snimali su različiti pevači, pa to je taj zvižduk u gradini. Ajde da čujemo kako ga ti donosiš na harmonici. To ti je otprilike... Sećaš gradine kraj reke,
uspomena prošlosti daleke. Kada si mi trčala kroz granje rašireni ruku sretanje. Skrivala se od mame i tate, kad dolaziš da te ne uhvate. Kad bi opet čula zvižduh mala, da li bi me po njemu poznala? Kad bi opet čula zvižduh mala, da li bi me po njemu poznala?